Всем привет! Надеюсь, у вас все хорошо, и мы можем поболтать. Считается, чтобы заговорить на иностранном языке, надо полностью погрузиться в него. И чтобы наш мозг заработал, нам нужно помочь ему в этом. Есть способ. Теперь никакого перевода не будет. И даже субтитров. Ты один на один с твоим новым языком. Давайте совершим этот квантовый скачок. Если вам понравится прыгать вместе со мной, я буду рад. Male navike, veliki uticaj. Navike imaju veliku moć u našem svakodnevnom životu. One utiču na to kako mislimo, kako se osjećamo i kako reagujemo. Često nismo ni svesni koliko nas navike vode kroz dan. Neke navike gradimo svesno, sa jasnom namerom. Druge nastaju tiho, bez razmišljanja, kroz ponavljanje. Male stvari koje radimo svaki dan postaju deo našeg karaktera. Dobra navika može da nas ojača, da nam donese stabilnost i mir. Loša navika može polako da nas umori i uspori. Zato je važno da se ponekad zaustavimo i pogledamo sebe sa strane. Promena ne mora da bude velika. Ona često počinje malim korakom. Jednom odlukom, jednim svesnim izborom. Kada promenimo jednu malu naviku, menjamo način na koji živimo svoj dan. A kada se promeni dan, menja se i život. Hajde da se sada malo zaustavimo i pogledamo nekoliko reči i izraza iz priče. Ne brinite, sve ćemo polako ponoviti. Navika. Navika je nešto što radimo često. Navika. Moć. Moć pokazuje koliko nešto može da utiče na nas. Moć. Oblikovati. Navike oblikuju naš dan i način života. Oblikovati. Svesno. Ponekad radimo nešto svesno, sa namerom. Svesno. Neprimetno. Neke navike se pojavljuju neprimetno, bez razmišljanja. Neprimetno. Ponavljati. Male stvari koje ponavljamo svaki dan postaju deo nas. Ponavljati. Ojačati. Dobra navika može da nas ojača i da nam donese mir. Ojačati. Usporiti. Loša navika može polako da nas uspori. Usporiti. Promena. Svaka promena počinje malim korakom. Promena. Korak. Jedan mali korak može da promeni naš dan. Korak. Navike imaju veliku moć. Male stvari koje ponavljamo svaki dan postaju deo nas. Dobra navika može da nas ojača. Promena počinje malim korakom. Poslušajmo još jednom nekoliko ključnih reči. Navika, moć, oblikovati, svesno, neprimetno. Odlično! Sada nastavljamo sa čitanjem priče. I to je sve za danas. Razmisli koju malu naviku možeš da promeniš već danas. Vidimo se uskoro.